Pravi je trenutak, poštovani gledoci, da vam predstavim moju prvu današnju gošću u studiju. Imamo fantastičan povod i moram da priznam da smo se i u nekim prethodnim danima i mesecima dogovarale za ovo gostovanje i da, nažalost, nije bilo prilike, ali sada je idealna prilika. Joj mama je naziv njene nove pesme i jednog interesantnog spota. To ćete vidjeti za sam kraj ovog gostovanja, a pre toga razgovaram sa Ivanom Krunić. Ivana, dobar dan i dobrodošla. Zdravo, Majo, pozdrav tebi i naravno svim gledocima. Dugo vas nisam videla, kao već dve nedelje. Pa dobro. Ja sam ovdje nekako domaća, ovo vidim kao svoju kuću. Mene mnogo duže nisi videla, to moraš da priznaš. Nažalost, nismo se uklopile pre ovoga, ali upecala sam te, što se žargonski kaže. Da, znači, bukvalo kako izašla pesma, ti si prva koja mi je pisala. Da, eto. Svaka čast. Drago mi je da si ovdje. Prošlo je već neko vreme kako izašla pesma, do duše vrlo kratko. Da, tako dva dana. Ali me interesuje kakve su prve reakcije i kako si zadovoljna? Ma, reakcije su fenomenalne. Iskreno, da ti kažem, negde sam to i očekivala. Zato što nikad se oko nekog projekta nisam toliko potrudila kao oko ove pesme. I zaista sam videla, na ovoj pesmi sam naučila koliko kad se pripremaš i kad se radiš na vreme i kad dosta razmišljaš o nekom projektu, imaš mnogo više i sreće. Tako da i pregledi, i komentari, i reakcije, sve je stvarno savršeno. Tako da, eto, presrećena. A koliko dugo se pripremala ova numera? Rekla si da si bila temeljna i da si sve isplanirala na vreme, ali kad si ti zapravo i kupila ovu pesmu i isplanirala ceo koncept, pošto kao koncept je prosto interesantno, ne samo kao pesma. Pa, znaš kako, to je zanimljiva priča. Ja sam ovu pesmu kupila pre nekih, ja kažemo, 6 meseci od Vanje Zelenskog. Pozdrav za njega, on je radio i muziku i tekst. I onda se desilo to, inače ima jedna poveznica sa ovim mashupom što ste sad gledali i sa pesmom Joj mama. Šta ih povezuje? Pazi, tražili smo od Vanje Zelenskog autorska prava za onu pesmu Sada pijan ja zbog tebe. I on je rekao, kaže, sad trenutno baš radim na tome da izbacim taj projekat, to je kao da osveži tu pesmu, pa će da izbaci sa Gogom, s kojom je inače ta duetska pesma. Kaže, ali imam neku pesmu da vam ponudim. I mi kao, ajde, pošalji nam demo i kada smo čuli, znači, mi smo otkinuli na pesmu. Pa ništa nije slučaj. Tako je, tako da baš mi se mnogo svidalo. Nekako, kao da ti Bog otvara puteve, znaš, kao, tebi treba autorska prava za to da ubaciš u cover, a u suštini otišao si tamo i pokucao na ta vrata da bi dobio pesmu. Tako da, još pre, znači, pola godina, ajde, kažemo, da smo uzeli pesmu, a spot smo spremali jedno dobrih meseci i po dana. A dobro, ali kad kažeš mi, na koga misliš? Pa velika ekipa u pitanju. Znači, mogu ti kažem da je na samom setu bilo oko 30 ljudi. Prvo, prvenstveno sa Banetom. On je radio scenario. Stvarno? Da. Jako je talentovan. Baš sam otkrila još jedan njegov talent. Onda ekipa koja snimala spot Universal produkcija. Oni su, naravno, kao i uvek, neke naše ideje znaju lepo da isprate. Tako su i ovog puta učinili. Stvarno, ono kako sam zamišljala, oni su bukvalno to sproveli u delo. Tako da onda kasnije, znaš i sama, kada je pogotovo ovakav spot u pitanju koji ima neku priču, onda tu dolaze i rekviziti, pa glumci, pa da vidimo ko će koju ulogu da igra. Glumci. Zaustavi se. Otkud to da je Filip Car u tvom spotu? Pa to je prvenstveno Bane došao na tu ideju. Razmišljali smo koja to osoba najbolje može da odlumi tu Barabu, naš. I onda je Bane rekao, ali hajde da pozovemo Filipa, jer on ne mora ni da glumi. To je zapravo on. Tako je, i meni je stvarno to bila dobra ideja, tako da smo ga pozvali, on je prihvatio, svidela mu se i pesma i sve, i stvarno je čovjek takav profesionalac. Ja moram ti kažem, ja sam toliko oduševljena da najčešće u ovom poslu su me više oduševili neki reality igrači sa svojim profesionalizmom, nego neki ljudi čiji je, na primjer, to posao, znaš. Tako da baš sam onako ponosna i prezadovoljna i na Filipa i za Denija, koji, inače, Denija je poznat voditelj Kafanske večeri, je nepoznate emisije. Tako da i on isto svoju ulogu brutalno odigrao. Naravno i roditelji koji su to bili. Naravno i ceo tim ostali koji je bio i u drugim kadrovima i tako dalje. Tako da baš sam prezadovoljna. Svi su, kao da smo ih spremali i tako su odigrali svoje uloge. Dobro, to znači da je bila odlična atmosfera, ali me interesuje kada je već taj koncept između Filipa Cara i tebe. Da li je to bilo nekih
stvarnih dodira. Da li je to moglo nekako da se izbjegne na snimanju ili je sve bila isključivo gluma i onako nešto na odstojanju? Ne, pa normalno sve je profesionalizam i gluma. Tako da moram da ti kažem, baš i Bane koji je bio na setu, koji je rekao ajde malo se opustite, naš, ono ko nek bude malo realnije. Tako da ja nemam problem sa tim iskreno, zato što sam profesionalac, kako sam pevačica, tako i dobro glumim. Nekada sam se i glumom bavila. Tako da ja nemam problem sa svim tim kadrovima i to. Ako se znači, bilo je nekog maženja. Pa bez obzira što je to profesionalizam. Videli. Pa bilo ono što ste vidjeli. Tako da nije bilo nigde prelaženje granica, znaš. Ok, neki kontakt ili nešto, ali ipak ja uvek volim da se fokusiram na to, sam ja prvenstveno pevačica. I tako da volim to da stavim u prvi plan, a opet ako malo možemo da ubacimo neke onako neke zanimljive kadrove koji su simpatični za gledanje, nema pretrivanja, nema prelaska granice, tako da mislim da je to skroz lepo ispalo. Dobro, s obzirom da je Bane bio tu i rekla si sama da i on čak rekao da bi možda trebali malo više da se opustite. Je li on inače ljubomoran ili ne? Ne, uopšte. Prvenstveno zato što nema razloga. On je svestan i zna koliko ja njega volim, zna koliko je naša veza stabilna i prelepa i zato nema povoda. Prvo, ja ne dajem povoda, drugo, imamo poverenje jedno u drugo. Ja sam nekad bila jako ljubomorna, ali s obzirom na to da je on prošao jedan test koji se zove reality, 5 mjeseci je odvojen od mene, da nije napravio nijednu grešku, da je... ajde, baš da kažem, od mene napravio, nije napravio, nego pokazao da je jedan od retkih muškaraca koji je totalno do kraja ispoštovao svoju partnerku, tako da eto, ja sam ponosna na njega i ponosna sam na to što mi je tolika podrška i što nema problem sa mojim poslom, jer sam nekada u prošlosti imala iskustva u vezama gde su muškarci, znaš, kao u početku me podržavaju, ali onda dođe na primjer do ovako nekih momenata i onda kao, a to mu smeta, ovo mu smeta i tako dalje. Banetu ništa ne smeta, sve što je potrebno za moj posao, sve što dobro izgleda, što je s ukusom, i ako se uklapa u određenu ulogu ili neku pesmu, on je prvi to da podrži. Pa mislim, u krajnjem slučaju sam je radio scenariju. Dobro, tako jeste, da. I to je negdje njegov uloga kao tvog partnera, verenika. Tako je, verenika. Da, dobro. Jednog dana muž. Da će Bog sljedeće godine. Sljedeće godine, dakle 2023. godina je vaša godina. Da će Bog. Mislim, mi idemo kao nekim redom. Prva i osnovna stvar koju želimo da uradimo jeste da se uselimo konačno u naš stan, da se tu stabilizujemo, a onda idemo u neke dalje projekte. I sada kada je u pitanju ova 2022. godina, jel si zadovoljna kako je protekla? Jako. Jako, nisam očekivala da će to tako da ide. Sam početak godine mi je bio izuzetno tužan i nesrećan iz razloga što nisam bila u svog partnera, bili smo razdvojeni. I onda, nikad neću zaboraviti, taj 2. februar kada je izašao i tada je sve krenulo na bolje. Kako ovako što se tiče nas, tako i poslovno. Radim svaki vikend, bukvalno ja ne pamtim da li sam propustila i jedan vikend. Mislim da nisam. Imam dovoljno, kako bi rekli, mogućnosti, to jest ti nastupi mi obezbeđuju da mogu s vremena na vreme da izbacim neki projekat, da mogu da se posvetim kako i autorskim pesmama, tako i nekim, eto, kao sad ovo što ste vidjeli, ovaj mashup i tako dalje. Tako, stvarno sam zadovoljna. Meni je ovo zadovoljna i zahvalna. Dobro, rekla si da si bila nekada ljubomorna i da si onda shvatila da za tim nema potrebe, ali sa druge strane jako su sporavali vašu vezu, sumnjali su vašu vezu, da li će ona opstati ili ne, do sada, hvala Bogu, sve kako treba. Šta poručaš sada tim ljudima koji nisu verovali u vas? Pa da ne donose zaključke pre vremena, da ne sude pomoću predrasuda, nego da puste da vreme pokaže svoje i da sami upoznaju nekoga pre nego što donesu neki sud o tome kakva je ko osoba, kakva je koja veza. Bane i ja smo prikazani kao toksična veza, ali to zapravo smo bili, ajde kažemo, unutar reality je jedna od najstabilnijih, najlepših veza. A kad smo izašli napolje, kada smo sklonili sve ostale te loše faktore, tada smo procvetali. I meni iskreno je nebitno šta će ko da mi kaže od ljudi koje ne poznajem, zato što je to moj privatni život, ali mi je bilo bitno šta će moja porodica da mi kaže, šta će Banetova porodica da kaže, naši prijatelji, tako da kada su oni vidjeli kako mi funkcionišemo napolju i kada su, eto, moji upoznali njega, njegovi upoznali mene, su shvatili da je to sve sasvim ok i danas imamo ogromnu podršku i
zbog toga sam jako srećna. Da. Kada si već spomenula reality, da li znaš koji je to razlog pa je Filip Car takav zavodnik? Zašto sve te žene padaju na njega? Ja, pa ne, ne znam, nisam razmišljala. Između ostalog i zbog toga je angažovan za ovaj spot. Pa da, upravo zbog toga kakav ima efekat na žene. Šta je to tako posebno? Pa verovatno ta neka harizma, znaš. Ja lično, evo, mogu da ti kažem što se tiče izbora, da se vratim na svoju priču da bi ti lakše objasnila. Naprimer, koliko puta su mi postavili pitanje šta ti to vidiš u Banetu? Ne možeš ti to da osjetiš dok ne staneš pored te osobe, znaš. Ja kad sam osjetila Banetovu harizmu i sve i energiju, tada sam se zaljubila u njega. Tako da pretpostavljam da kod tih devojaka, te devojke, pretpostavljam da im je prvo dopadljiv, drugo, vjerojatno ta neka harizma, način zavođenja, tako da, ma super je on. On je iskreno mnogo dobar dečko. Ali neshvaćen? A? Da li je neshvaćen? Znaš, zato što, bez obzira na to što je on imao možda neke loše ili dobre izbore, zavisi kako za koga, dosta su i njega osuđivali nakon reality. Mislim da svako ko je bio u realityu, većine ljudi su neshvaćani. I zato ja ne volim da, kao malo pre ću se osvrnuti na to, da donosim zaključke o nekome na osnovu toga što sam gledala na TV u realityu pogotovo. Tako da sam pustila da vidim kakav je čovjek ovako privatno i stvarno je car. Stvarno je car, sad odgovaram u prezime. Ja se družiš sa još nekim iz realityu? Da, da, da. Najbolji drug, to je jedan od dva najbolja druga mi je Mirko Gavrić. Jako sam dobra sa Kendijem, sa Filipom Reljićem, čekaj, sa Mimom, s njom sam se pomirila, da, Mimom Živković. Kako je došlo do tog pomirenja? Pa tako što smo, eto, spontano se čule i ispričale, popričale na sve teme koje su nas zbunjivale, jer kako i u ljubavi imaš spletkaroše oko tebe, tako imaš i u prijateljstvima. Tako da mi smo, nažalost, dopustile da nas neki ljudi tako razdvoje i to posvađaju, ali, eto, ništa ne traje do veka kada je negativno, uvek pozitiva preovlada. I znam da si mi nekoliko puta isticala da je reality za tebe završen, da ne bi menjala tu odluku, pa sad, s obzirom da je prošlo neko vreme, da je neka dobra ponuda, ili tvoj odgovor i dalje ne? Mislim da bi bilo bez veze, zato što sve mi je krenulo. Od realitija sam dobila ono što mi je bilo potrebno. Ja unutra nisam ulazila zbog para, nego zbog te neke globalne popularnosti. To sam dobila. Lakše prezentujem svoj proizvod muziku, tako da nema razloga. Dobro radim sve kako treba i stvarno bi bilo, znaš, ono, radim, ulažem u karijeru i onda kao uđem u realiti i zapostavim karijeru. Tako da, za mene stvarno nema potrebe. Što se tiče Baneta, mislim da ni njemu nema potrebe. Ja bi ga podržala sada da ti kaže idem ponovno. Ja bi njega u svemu podržala, ali je stvar u tome samo da on nema potrebu da donosi više takvu odluku, zato što trenutno nam je sve krenulo. Barem što se tiče tog materijalnog dela, prvo, on je jako dobar menadžer. Sad već pregovara i sa drugim pevačima da krene da radi sa njima. Što se tiče, s druge strane, već ima neke svoje planove što se tiče biznisa. Tako da sljedeće godine bi to trebalo da se pokrene i eto, mislim da smo, kako ti kažem, oboje stasali u ljude koji mogu da se posvete nekim ozbiljnim stvarima i da je ta reality škola, opet ću ponoviti, baš škola, to je neki ubrzani životni kurs, nam je mnogo doneo i sada je vreme da kreneš u posao, kao završio si osnovu, srednju, fakultet i sada krećeš u život. Kako onda je neki nikad ne završen, nego su ponavljači iz godine u godinu, oni su ponovo u tom formatu? Pa zato što prvenstveno ništa nisu naučili. Ti ako ne položiš razred, opet ćeš ići na popravni, zar ne? A ja mislim da si položio razred, se ogleda u tome da kad izađeš iz realitija, šta si napravio od toga što ti je reality doneo. Tako da ja mislim da smo Bani i ja i tekako dobro iskoristili to. A dobro, iz druge strane imaš dosta ljudi koji su egocentrici, znaš, i koji vole tu medijsku pažnju, pa onda kad uđu u reality vide da se sve vrti oko njih, kada izađu, skapiraju da ljudi za njih zaboravljaju posle mesec dana i onda to njim više ne odgovara, vole tu pažnju, a dosta njih nema opravdanje zašto se nalazi ispred kamera koji su unutra i onda, a željni su te neke medijske pažnje, tako da šta da rade drugo, ne mogu većini da se bave muzikom ili nekim javnim poslom, pa se onda opredele da opet uđu. A šta kažeš za one koji se bave muzikom ili javnim poslom?
Mislim, da li možemo uopšte da generalizujemo? Misliš na ljude koji su, na primjer, iz reality, a nisu posebno talentovani za to? Pa, da li su talentovani ili nisu, to je diskutabilno. Ali koji su se odlučili za neko javno zanimanje? Iako nisu prvo bili pevači, pa su postali pevači nakon izlaska. Ako ne procenjuju taj posao i ako se stvarno ozbiljno posvete tome i pokažu da stvarno zaslužuju time da se bave, ja sam uvek za to, imaju moju podršku. Ja ne volim samo kad se neko sprda sa našim poslom, samo to. Je li bilo takvih primjera? Pa bilo je. Bilo je, ali sigurno neću navoditi sad imena jer nema razloga. A dobro, rekla si ko su ti prijatelji, a sa druge strane, da li postoji neka osoba iz realitija sa kojim si apsolutno završila svaki kontakt? Ima, da, da, ima, ali s obzirom da sam završila kontakt s tim osobama, ne želim da ih pominjem. To su možda, aj kažemo, dve osobe. Tako da ja nikad loše ništa nisam prema njim uradila. Uvek su ljudi preo meni ili se ogrešili o mene i tako dalje. Tako da i dan danas te osobe, na primjer, žele me pozovu u emisiju i tako dalje. Naravno da ne bih se odazvala zato što, da opet kažem, i moj profesionalizam ima granice, znaš. Ako si se ti nekad ogrešila o mene, ja neću doći kod tebe u emisiju, na primjer. I ne moram, znaš. Drugo je, na primjer, da kad je neko voditelj, u vašem slučaju, pretpostavljam da češće morate ipak preći tu granicu, pa, to jest, ne preći granicu, nego biti veći profesionalci, zato što ipak oni dolaze u vašu emisiju, gledate to s profesionalne strane i kao, nema veze, ja ću sada tebi da ispostavljam ta pitanja koja mi interesuju, vezan za tvoju karijeru, život i tako dalje. A opet, s druge strane, ja se bavim muzikom i jako mi je bitno da ne budem u toksičnom okruženju. Jer ne želim. To mi, meni, sat vremena provedenih u toksičnom okruženju mi treba jedno 1 do 2 dana da se oporavimo tih ljudi. Tako da volim da budem sa ljudima koji su mi prijatni, koji su dobronamerni i samo se u takvom društvu osjećam dobro. Dakle, u određene emisije nećeš ići? Da. Ima samo jedan. Samo jedan. U stvari, ići ću ako ne bude taj voditelj. Ništa lično. Ništa lično. Za novu godinu, znaš gde si? Da, Baja Pakrac. Za novu godinu, prvog sam u, mislim da je Bijelo polje, nisam sigurna, drugog Pljevlja i tako, radimo jako. Biće vredno. Nadam se da će ti lepo početi ova 2023. godina i da će se još bolje završiti. Hvala ti puno, Majo. Jer te mnogo toga lepog očekuju u narednoj godini i ja ti želim da se sve ostvari ono što si ti poželjala. Hvala ti puno i također ti želim sve najlepše i do kraja ove godine i u sljedećoj godini i naravno pozdrav sve gledalce, pa se vidimo kako bude nešto novo. Sada, za sve one koji nisu čuli, ali nisu ni pogledali spot za pesmu Joj mama, mislim da je idealan trenutak da pogledamo. Joj mama. Ajmo, da vidimo.